Gospodine Kostiću, evo prolazi 2016. godina, znamo da ste imali niz aktivnosti zaista, pa najprije ću vas pitati kako ocenjujete sa svog aspekta i aspekta poslovanja Slobodne zone godinu koja prolazi. Pa izuzetno sam zadovoljan, u stvari ispunio se jedan san svih onih koji rade Slobodne zone i koji se njime bave, da smo imali jednu od najvećih investicija u Srbiji u našoj Slobodnoj zoni Pirot. Znači, Tigar Tires je uložio više od 200 miliona evra u novu investiciju i to je u granicama Slobodne zone i to je ono što je u stvari na neki način nešto najviše što nas čime se ponosimo. Jedan od vaših osnovnih ciljeva jeste da se privuku strani direktni investitori, Tigar Tires, jedan od njih. Kada danas kažemo koliko ljudi posluje privrednih subjekata u Slobodnoj zoni? Pa sad imamo 17 proizvodnih kompanija, više od 100 kompanija koje se bave trgovinom, promet naših korisnika je oko 800 miliona evra, izvoz više od 450 miliona evra i to otprilike su rezultati koji su nas i kandidovali za neke nagrade, a veoma sam ponosan na nagradu grada Pirota, u isto vreme i na rangiranje Financial Timesa koji nas je stavio među 30 najboljih zona na svetu. Takođe, jedan od vaših ciljeva je pojačana marketinška aktivnost. Često ste na skupovima širom sveta gde predstavljate svoju Slobodnu zonu. Tako je, to ćemo i raditi i 2017. godine, to je otprilike ono što će činit ćemo da se obavimo. Pojačat ćemo naše učešće u svetskim organizacijama slobodnih zona kao što je FMOZA i World Free Zone Organization u Dubaju. Pored toga što Slobodnu zonu predstavljate, to je prilika da se prikupe i nove iskustva od razvijenijih slobodnih zona. U svakom slučaju, mi gledamo one koji su najbolji i trudimo se da kopiramo neke stvari koje oni rade. Ali to 2017. Neguju se prijateljstvo, tako da smo imali tu i predstavnike Slobodne zone iz Barcelone, i Kine i tako dalje. Tako je, tako je. Mislim da, mi se uglavnom sada znamo sa svim onima koji u svetu rade Slobodne zone, znamo koji su novi trendovi, šta se dešava u svetu, znamo šta će se dešavati sa Slobodnim zonom u Evropskoj uniji. Idemo u susret toga i to je ono što u stvari najvažnije, da imamo pravu informaciju. I samo da kažemo na kraju, Slobodna zona teži i svom proširenju, tako prostornom. Tako, mi smo sad imali proširenje, sada smo na 122 hektara, imali smo skoro proširenje jedno, gde smo stavili nove kapacitete Tigar Tiresa, njihovu logistiku u granici Slobodne zone i to smo uradili sa firmom D Company i sa firmom Parga i sa Irelijem iz Bugarske, tako da su sada svi oni u režimu Slobodne zone.